Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Evo, ja vas pozdravljam, naravno, u svoje lično ime, u ime svih ljudi koji su realizovali, koji će realizovati, nadam se, vrlo uspešno kao i svakog radnog dana, ovaj naš jutarnji program pod nazivom Uz jutarnju kafu. Ja sam Tamara Stojmirov. Evo, na samom početku prilistat ćemo malo dnevnu štampu pre nego što vam predstavim, tačnije kažem, ko će biti moja prva gošća za njeno predstavljanje i nema neke specijalne potrebe, obzirom na to da je zaista svi znate. No, pre toga, evo da prelistamo dnevnu štampu. Ovako izgleda naslovna strana dnevnog lista Kurir. Dakle, oglasila se i Nataša Bekvalac nakon nemilog događaja koji se našao u medijima prethodnih dana. Nataša kaže, ne dao Bog nikome ovakve batine. Pevačica je modra i natečena i dalje. Ovo su ekskluzivne fotografije i prve slike Nataše Bekvalac sa bebom. Ovu ekskluzivu donosi Kurir. Zatim, posle pisanja Kurira, lete glave u ambasadi u Parizu. O tome smo takođe pričali, tačnije čitali smo juče šta se to dešava u našoj ambasadi u Parizu, koliko je novca prokockano i ko će i kako za to odgovarati. Zatim, vozača Bentleya upucali pred starletom. Tamara Đurić kaže, Luka je ubijen zbog mene. Znate i sami o čemu se radi. Radi se o pucnjavi koja se dogodila u centru Beograda. Diplomatski skandal, kako to danas piše Kurir, Šešelj psovao i vređao Hrvate, predsednik Hrvatskog sabora, zbog toga je napustio Srbiju. Ovo je juče bila svakako tema dana. Zatim Boža Spasić proziva, kao on kaže, Čedo, jesi li milione od Miškove otmice trošio na Mikonosu. Zatim evo i nekih tema, ja bih rekla, za razbibrigu, paparaco, Kurira, dakle, Ceca, da li je zatezala lice ili nije. Ovako, o tome danas svakako piše Kurir i to su vesti koje su obeležile dan za nama. A ja ću vam pokazati i kako izgleda naslovna strana dnevnog lista Blic. Evo ovako, ubijen diler iz Bentleya. Dakle, osoba koja je ubijena dobila je takav naziv. Upucan u grudi, u kafani na očigled devojke i prijatelja, Luka Radulović, osuđivani diler kokaina i vozač Bentleya koji je presekao kolonu predsjednika Vučića, ubijen je utorak uveče u klubu ispod Brankovog mosta. Motiv ubistva, navodno je sukob oko droge, saznaje Blic. Zatim, odloženo suđenje Cece i Karleuše. Ovo je nekako drugi ugao Cecinog jučerašnjeg pojavljivanja. Dakle, ovo je bio susret u sudu na Novom Beogradu. Zatim, Blic takođe piše o lideru Srpske radikalne stranke koji je gazio hrvatsku zastavu. Blic kaže da Šešelj divlja u Skupštini i da sramoti Srbiju. Podsjetit ću vas da je gospodin Vojislav Šešelj bio gost pre dva dana u emisiji Uz jutarnju kafu, a potrudit ćemo se da ga i nakon ovog incidenta o kom se i tekako priča dovedemo pa da čujemo neka objašnjenja iz prve ruke, mada, ako sam dobro obaveštena, jesam, Srpska radikalna stranka dala je i zvanično objašnjenje i oni su potvrdili da je dr. Vojislav Šešelj i psovao, tačnije vređao delegaciju Hrvatske, ali i da je gazio i hrvatsku zastavu. Radikali su najavili i miting u Hrtkovcima i to na godišnjicu govora zbog kojeg je Šešelj osuđen u Hagu. Eto, i to treba napomenuti. Dakle, tako izgleda naslovna strana Blica. Zatim Blic piše o tome da je predsjednik Srbije o sastanku sa visokom predstavnicom Evropske unije. Vučić kaže, od Mogherinijeve očekujem ohrabrenje. Eto, tako izgleda naslovna strana Blica. Evo da pogledate, dakle, otvoreno pismo Igora Jurića predsjedniku i premijerke. Igor Jurić je, za one koji ne znaju, otac nastradale devojčice koja je tada imala 15 godina, Tijane Jurić. Dakle, nijedan roditelj ne zaplače nad grobom ubijenog deteta. Ovo nije moj lični rat, niti moja lična pravda. Ja sam izgubio ono najvrednije što sam imao, moju Tijanu. Nažalost, ništa ne može vratiti, ali jeste moja misija i borba. Eto, i o tome danas piše Blic, tako da i ostale zanimljive vesti svakako možete pročitati u ovom dnevnom listu. A evo, dnevni list danas čime se bavi. Kao što rekoh, ovo što se dogodilo
ispred Skupštine jeste bila svakako tema dana. Predsednik Hrvatskog sabora prekinuo posjet u Beogradu zbog najnovijeg Šešeljevog ispada, kako to piše dnevni list danas. Jerkov kaže, radikali sve rade uz blagoslov naprednjaka. Evo, podsjetit ćemo, predsednik radikala objavio je da je u Skupštini Srbije psovao hrvatsku delegaciju i izgazio hrvatsku zastavu. Gordan Jandroković kaže, o ovom gnusnom i neprihvatljivom činu saznali smo iz saopštenja. Maja Gojković i Ana Brnabić su oštro osudile ovaj incident. Danas se podsjeća da ovo nije prvi put dr. Vojislavu Šešelju, da je on palio hrvatsku zastavu i 1. aprila 2015. godine. Nešto više o tome na strani broj 2, 3 i strani broj 11. Zatim, dnevni list danas piše o Vučićevom kumu koji je vlasnik bar 10 elektrana. Vlasnici hidroenergetskih postrojenja su i bivši generalni sekretar Partizana Žarko Zečević i fudbaler Stefan Babović, sin biznismena Milije Babovića. Među vlasnicima 349 malih hidroelektrana u Srbiji su i ličnosti bliske političarima kao što je i Nikola Petrović. Eto, o tome danas piše danas, nešto više o tome na strani broj 12 i 13, a na strani broj 5 možete pročitati nešto o fontani na Slavi. Blic je o tome pisao juče, kako je tamo trenutno situacija, tako da ukoliko vas zanima, ja sam rekla juče, ako želite da se iznervirajte, pa obucite se i lagano put Slavije, pa onda možete da vidite u kakvom je stanju fontana kojom su se mnogi toliko dičili, a odmah nakon toga, naravno neosnovano dičili, a odmah nakon izbora fontana je počela da propada. Što se kaže, ona narodna drži vodu dok majstori odu, ako se ne varam, čini mi se da je tako. A vi ukoliko želite da nam se javite, svakako možete to učiniti na broj telefona koji ćete uskoro vidjeti na vašim malim ekranima. Naravno, to možete učiniti tokom čitave naše emisije. Dakle, nakon inicijative predsjednika Srbije, gradski menadžer najavio da će se u Beogradu napraviti čak 54 fontane. Eto, to je jedna onako simpatična vest. Znači, nije nam dovoljno ova jedna na Slavi. Fale nam još 54 fontana da se ne bismo učuli od muzike. Možda je tako nekako i najlakše da živimo u ovom vremenu. No, šalu na stranu, ovo su zaista ozbiljne stvari o kojima treba da razgovaramo. Tako da, evo, još jednom ću ponoviti, ako želite da nam se javite, svakako to možete učiniti. Evo i podataka o vremenu. U Subotici danas 25 stepeni, u Novom Sadu 23, u Beogradu 23, Kragujevac 23, Loznica 24, Užice 21. U Nišu maksimalna dnevna temperatura danas 22 stepena, u Negutinu 25 stepeni, u Sjenici najhladnije, gde će maksimalna temperatura biti 18 stepeni, u Vranju 21 i u Prištini 21 stepene. Podacima o vremenu završavamo i listanje naše dnevne štampe, a vrlo brzo, nakon kratkog promoa, u studiju će mi se pridružiti naša čuvena glumica Sana Lanko. Situacije na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati? Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju? Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša. Gledajte i dalje našu Balkan televiziju. SBB na kanalu 22.
Orion IPTV na kanalu 31. Našu Balkan televiziju uživo, online, možete pratiti na vašim mobilnim telefonima i iPadima putem aplikacije Orion TV. ICOM na kanalu 18. Radius Vektor na kanalu 18. AVECOM na kanalu 8. MTS IPTV na kanalu 518. Targo na kanalu 20. Kablovski operateri članovi udruženja UKOŠ. Elit Kladovo, Exenet Niš, Sat TV Meteor Zlatibor i Čajetina, Vizija Novi Pazar, Juvideo Majdanpek. Ostanite i dalje uz televiziju Naša Balkan TV, televiziju istine. Hvala vam na poverenju. Da, poštovani gledalci, ja sam već najavila da će mi se pridružiti naša čuvena glumica Srna Lango, ovoga puta jednim specijalnim povodom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako ste? Uhvatila sam se ove kafe, kupijem pota. Baš mi fino miriše, tako da sam izvrsno i da nisam bila dobro mi od ovog mirisa. Recite mi, jutarnji rituali kafa, da li spada svakako? O, da. Da, da. O, da, i to dosta velika količina, možda bi trebalo da ćutim. Dosta velika količina, vrlo određene vrste mi je bitna, do duše. Ja se dosta pošteno, disciplinovano probudim mnogo ranije nego što deluje logično, da bih te svoje rituale ispoštovala. Jako mi je važno ujutru da budem sama i u tišini uz kafu prvu. Onda posle ovako sa finim svetom. Može. Raznih kafa, verzija i razne priče. Dakle, niste jedna od onih osoba koja pusti muziku i od ranog jutra se tako, da kažemo, napaja pozitivnu energiju. Ne, znam tako je. Naprimjer, moja braća za početak već, pa onda i moji sinovi su taj tip ljudi kojima treba dosta čvrst ritam. Ja da bih bilo šta, moram prvo da se sakupim u tačku sama sa sobom. Iz tišine dolazi energija moja. Ja vas potpuno razumem. Što se tiče informisanja, čitate li novine ili ste sad ovako se modernizovali kao i svi pa prelistate portale ili to ostavljate za neke popodnevne sate? Moram reći da već zbilja jako, jako dugo ne kupujem štampane novine. Međutim, uverena sam da apsolutno nijedna informacija ne ostane nedostupna upravo zbog portala, zbog mreže, to jest Facebooka i svih ostalih vrsta komunikacije. Nekako, pravo da vam kažem, ništa ne želim stigne do mene. Puno toga stigne do nas, a da ne stignemo da posegnemo za time. Čini mi se. Ja moram da kažem, juče sam listala baš, ja mislim, Blicov portal i onda sam vidjela najavu za vašu predstavu, odnosno monodramu, i rekoh, evo kako lepo, u moru ovih nekih, stvarno su bile sve ružne vesti. Pa, nažalost, da. Videh vaše ime i najavu odlične predstave o kojoj ćemo danas pričati. Onako, zaista, ušla sam, iako znam o čemu se radi, ušla sam da pročitam, da vidim kako su kolege to ispratili. Hvala, baš mi je zadovoljstvo da u poplavi loših informacija budem dobra informacija. Gde ćete veće komplimenta? Hvala vam. Osim toga da ste lepi, Srnak. Baš sam malo čas otkrila i vama i evo ovdje ljudima u studiju kada smo razgovarali, jedna moja koleginica i ja, ja sam rekla, meni je Srna draga zato što je lepa. Ja se ne bunim. Ja se ne bunim uopšte. Hvala puno. Naročito često to ističem, pa možda već i zazvuči neukusno. A evo i ovom prilikom ću, pa nek mi se prašta, moram priznati, držim do ženskih komplimenata mnogo više nego do muških. Mislim da žene na razne teme imaju strožije kriterijume i onda kad nekako zasluži ženski, ako zasluži ženski kompliment, to je ozbiljna stvar. A jeste li, pa da li je to skromnost? Ja baš i nisam sigurna kada vam eto upućuju i toliko su vam kroz karijeru, život upućivali verovatno i lepše komplimente od ovog koji sam vam ja uputila. Ne bunim se uopšte. Ne, jeste svesni svoje lepote? Ete sad iskreno ovako. Iskreno ovako, umeđu vremenu, da malo relaksiram, umeđu vremenu čak posežem za svime vrlo svesno, što je deo nekakve moje istini za volju zatečene spoljašnjosti, jel da, ono, mama i tata nas rode nekakve. Pa sad sa time umemo ili ne umemo, unutrašnjost desi se, nekad i ne prati, znam
slučajeve, ako smem da kažem, pošto kao ćaskamo uz jutarnju kafu, valjda imam pravo na to. Desi se da je šuplje, iako je lepo spolja, i tako desi se svašta. Ja sam mladost, moram priznati, provela uglavnom ljuta na ono što su drugi doživljavali kao moju lepotu, jer otkad znam za sebe su uglavnom komentarisali moju takozvanu lepotu. Ja iskreno rečeno kao mala nisam ni stigla da se osetim lepom. Da, da, da. Već sam imala pregršt informacija da na ljude to tako deluje i moram priznati u nekim onim malim kritičnim, kriznim, klinačkim godinama, lakom, nežnom tinejdžerstvu, sam ja bila ozbiljno agresivna prema sopstvenoj takozvanoj lepoti i vrlo me, užasno me vređalo i plašilo me da ako to tako ljudi doživljavaju, ih neće ništa drugo ni zanimati. A ja sam imala gotovo grčevitu potrebu da pokažem da me svašta u životu zanima, da bih volela da me se gleda na ovaj, na onaj način. Nisam ja stigla zapravo na sopstvenu takozvanu lepotu da budem ljuta autentično je doživljavajući. To je još perverznije u celoj priči. Nego na taj doživljaj tuđ ljudski i na to da često je ljudima dovoljno. Ako si lepa, onda je sad to tvoja fioka. Da, da. Pa ti si lepa. E sad ova, ako je njima manje lepa, onda je ona možda pametna. Pri čemu? Niti si ti glupa zato što si lepa, jel da, bar se ne podrazumeva svakako, niti ta neka koja im nije lepa zaista ne znači da je pametna. To tek. Da, ljudi su često skloni etiketiranju svakojakih vrsta i ja sam imala ozbiljan dosta dugo u mladosti problem sa tim, do te mere da sam se moje prvo šišanje ovako lako uz jutarnju kafu, malo psihoanalize, ali šalo na stranu, ja vrlo dobro znam da je to sve odličan postupak bio, tako da toplo preporučujem. Ako ste ludi kao ja, možete slobodno ovim sistemom ići. Dakle, ja sam uzela jednog dana mašinicu, lažen frizer je uzeo, mašinicu nisam baš toliko bila prolupala. Lepo sam se očelavila. Jer ta prva površina, bilo je dve površine, A i B, prva površina je bila, Bože, kakva ti je kosa. Sad što ne može čovjek realno ni da zameri ljudima, ja stvarno imam prirodno kovrđavu, divnu nekakvu bantu, crnačku kosu, koja jeste rasna, lepa, mislim, hoćeš, nećeš, moraš da je primetiš, prosto upada. E, onda sam skinula tu kosu da ništa se ne vidi kosa. Onda su mi govorila da sam neobično lepa. Sad kad gledam fotografije, mislim, Bože, baš sam se uspešno poružila. Jao, strašno je što sam sebi uradila. Koliko mladost može da te učini, kako da kažem, nefer čovekom prema sebi. Jer biste sad uzeli mašinicu. E, pa to hoću da kažem. Zapravo zaključak je da, okej, meni uopšte nije krivo, sve sam te neke faze prošla, dogod mi je bilo važnije, zapravo to je jedan čudan put, kad više čuješ druge nego sebe. Ali je jako važno onda doći do situacije gde čuješ sebe, gde imaš svoj stav o sebi, daj Bože namiriš se jednog dana u životu već s nekim godinama i iskustvom kroz sadržaj, pa znaš ko si, šta si, zašto si. E onda stigneš dotle da kad mi vi kažete lepa si, meni je sad lepo. Jer je u redu i lepo je da sam lepa ako sam vam lepa. Da, prilično komplikovan put. Evo, objašnjenje je potrajalo. Objašnjenje je potrajalo, umelo je da bude i dramatično. Iako kod mene sve završi sa smehom, srećom, naročito kad je dramatično, to je vrlo važno. Mislim da je od svega najvažnije da nekako put do sebe završi u pozitivnom pravcu, a u mom slučaju jeste. Jeste, imam nekog telefonskoj vezi, ako se ne varam. Da. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Pa pozdravio bih vašu gošću i vas. Hvala. Pre svega i gošću bih podsjetio da ja u stvari znam ovako, ali preko sina. Naime, moj sin je doterio jedan vaš materijal, vaš i Irfanov, kad posle jednog pokušaja se napravi materijal. To je bilo pre par godina. Dobro. Izvinjam se, nisam razumela materijal, koji materijal? Za spot ili za tako nešto. Aha, aha, aha. Zato što imala sam ja i neke građevinče. E, pa on je moj sin, znači. Dobro, jer se samo želi da pozdravite. To je ovako što se kaže, mislim, što se tiče i karijere i svega ostalog, mislim, sve je u redu,
A sad bi se malo obratio domaćici. Naime, ja sam jako kasno doznao za uopšte našu televiziju. Dobro, mi Novosađani smo malo u provinciji, pa to teže. Ja sam se od muke javljao, recimo, Đuki. Naravno, kod Đuke je bilo vrlo interesantno, jer sam ja kritikovao počeši od premijera, predsjednika, pa sve po redu, do naše bankarke koja, recimo, ne zna ništa u životu, sem da sebe obezbedi. A uz put sam uvek počinjao kontakt, tako da sam građanima govorio, da jedina stvar koja im je preostala, to je njihov glas i to će im ostati. Dobro. I ako to ne iskoriste kako treba, moraju da znaju kakve će biti posledice. I posledice vidimo. Nek se ugledaju na naše komšije Rumune, koji malo, malo pa skinu vlast. Ajde, zdravo. Da, mogu da vas zamolim nešto? Da. Možete da nam se javite u drugom segmentu naše emisije, pričat ćemo dosta o politici. Nema problema. To bi bilo najidealnije. Vama svakako hvala što ste se javili, mnogo vam hvala što nas pratite. Bile su ovo i opet pohvale Srna za vas, ali da popričamo mi onome zbog čega smo se i okupili ovako. Nije baš ranom zorom, ali svakako prilično rano za pojedine. Bez brige, što je, hvala gospodinu što mi je dao šansu da popijem malo dobre kafe. Da, samo ste malo odmorili. Verovatno zabavno veče. Svi obećavaju urnebesu komediju, idealan provod. Ako ne znate kako da vas zaboli stomak, dođite kod nas na predstav. Verovatno. Vi ste se slučajno ili namjerno ogradili ili ste upravo stavili ovaj tako prefiks u smislu rečenice, baš da bih vas ja to i pitala. I jedno i drugo. I jedno i drugo. Ali u osnovi uopšte nemam nameru da garantujem ništa. Dakle, vrlo precizno sam bila vrlo iskrena. Inače mi je lakše u životu tako, a onda u toj iskrenosti pokušam, naravno da ja pokušam da budem duhovita, pa to nekad uspe, nekad ne uspe, nekad neko razume, neko ne razume, prosto svi smo ljudi od krvi i mesa i različito se i šalimo, što je potpuno legitimna stvar. Ali malo mi je smešno već samo po sebi koliko toga u današnje vreme to bože svi garantuju. Ja uopšte ne mislim da je moguće taj nivo i tu žestinu garancija na bilo šta davati. Naročito na smeh, Srna. Pa naročito na smeh, jer prvo ne znate ko vam je u publici. Ljudi zaista od recimo grada do grada, od večeri do večeri potpuno različito reaguju. I to je u redu i mislim da se glumci veoma kale u tome. To je jako dobra stvar ako te stvarno zanima da opipaš gde si i koliko možeš sa scene da vodiš priču, kako da kažem. A s druge strane, da, išla sam dotle da sam rekla pre neki dan u nekom intervju me neko pitao čime biste privukli gledaoce da dođu da vas vide. Ja sam rekla, ne pada mi na pamet. Ja privlačim nešto. Privlačim bilo čime. Nisu ludi da dođu ako već nemaju ideju sad da ih ja vučem za rukav i kažem, bit ću urnebesna. Prvo, pravo da vam kažem, ni u cirkusu vam ne bude urnebesno smešno, a samo tome služi. To je ideja. Dođe klovn, pa se kliberi, pa ima onaj jastuk što ispušta nepristojne zvukove, pa kao ha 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 i svi se... Pa bilo i to 30 godina, pa 31. već morali da smisle nešto drugo, mislim. Tako da ne, ja zaista ne garantujem ništa. Ja definitivno nisam pisala sve da bi bilo smešno. Ja i dalje se zanosim u ostalom da kroz neku eventualnu duhovitost stignemo i po neku temu malo dublje, bez velike pretenzije da načnemo. Ali da, ako govorimo o efektu te stvari, eto na premijeri, ljudi ne da su se smejali, nego sam prosto gotovo zatečena bila na trenutak, do koje mere je sve precizno čitano iz publike sa čime sam se poigrala. Ali eto, možda 21. već kažem, neka druga publika će biti, imaju pravo na to, pa ću ja morati tome da se prilagodim. Jer jesam ovo pravila kao interaktivno veče, da tako kažem. Dakle, apsolutno računam s tim da
publika nešto kaže, ja više puta se obratim publici, sad naravno to ako publika na određen način reaguje, onda imaš pravo da se vraćaš na publiku, ako ne, onda... A je li tok predstave ne zavisi od njihove reakcije ili može možda... Pa ne, moja srčana reakcija zavisi. Moja noć posle predstave zavisi, na primer, direktno od publike uvek, ali mogla sam to baš i da ne kažem, nije mnogo mudro od mene. Ali ne, publika ima čvrstu, publika, bože, predstava ima tekst, ima čvrstu dramaturgiju i dakle to je to sa publikom ili bez publike. Ali šta ću neki me đavo goni da malo se čačnemo međusobno, prosto da se opipamo, ako im je smešno, fenomenalno, jer meni onda zaista bude takođe smešno i to me zabavlja. Recimo na premijeri žena koju sam čula sve vreme iz publike toliko se glasno i uporno smela, pa sam je posle predstave prepoznala kad mi je prišla, mi je rekla, ma daj, koliko sam se smela i sad mi... Sad sam se na kraju nešto sva raznežila i rastužila i kao stala mi knedla u grlu. Ja sam se malo pravila da mi je neugodno, uopšte mi nije bilo neugodno, smatrala sam to vrhuncem svog uspeha da iz apsolutnog smeha... Da više ne može da se smete. Da, kao se malo nešto i oko neke muzike i poruke koje se njoj učinilo da je stigla do nje raznežila. Pa ja stvarno ne znam šta bih mogla više da poželim nego... čitavu amplitudu, ali da, da se vratimo na početak, fiskalni račun ne dobijaju, na smeh mislim, fiskalni račun na smeh ne dobijaju, gotovinski, završavamo sve, ne moraju da su plave koverte, dovoljno je sa čikom na blagajni da oposle, uzgred budi rečeno to... Rekli su mi više puta, ja ću sad napraviti groznu stvar, svi će se u pozorištu naljutiti na mene, me baš briga. Rekli su, ti znaš da kažeš svojim ljudima, đaci i penzioneri imaju posebne popuste, ali ne moraš to baš mnogo javno. E pa, dragi đaci i penzioneri, ne, nije mnogo javno, izvolite se. Ja sa kamerom se, otkad znam za sebe, toliko intimno osjećam da moraju da razumiju pozorištu. Da uopšte nije neki... Meni ovo stvarno nije javno, ja sam na kameru navikla. Dakle, đaci i penzioneri, vi kojima ništa nismo rekli, izvolite, imate posebne pogodnosti. Dobro, naravno, zašto da ne treba istaći? Pa, naročito u ovim vremenima. Apsolutno. Sad ovdje imamo jedan faktor iznenađenja, ja bih ga tako nazvala, vi mi ispravite ako grešim. Kada kažemo ono drama, neprivlačno. Ume da bude. Pa da, pa i meni. Je li tako? Da. Da, mislim, ja sam sve vreme... I onda je zaista to faktor iznenađenja. Kada dođete da pogledate monodramu, dobijete dovoljno tešku i snažnu poruku, a opet sa druge strane se i relaksirate i eto nasmejete. Da, da. Ja sam se dosta dugo branila od toga pred prijateljima čak, bez potrebe, niko me nije napadao, osim te žanrovske odrednice koju sam imala u glavi i koja me prilično kompleksirala. Pre svega, zato što kao glumica naravno nisam ni upisivala akademiju istini za volju da bih sama bila na sceni. Sve drugo nekako je brži impuls i brže poželim da se gledam sa partnerom, da se desi nešto između partnera, što više to bolje u tom trenutku. Dijalog je posebna kategorija u kojoj sam zaljubljena scenski. Tako da da, i sama... Kad kažem monodrama, pomislim... Da, da, da. A šta ćeš, ono, umetnici, umetnici mora si na neko i to da bude, ono, koji iz filma, tako monodrama, monodrama, pa dobro. Međutim, dala sam sebi u zadatak da pre svega sebi dokažem da je moguće čak sa scene radovati se i tom žanru. Jer bi sve... bilo besmisleno kad ja ne bih mogla da se radujem na sceni, čak i da se publika smeje, čak i da je puna sala uvek i da ne znam kako im dobro bude, to bi bio tužan život pajaca. Jeli, kada ja ne bih otišla ipak punija. Ja sam stigla nekako dotle što pišući, što izvodeći ovo, dakle, na sceni, da se radujem i da, eto, tu se vraćamo na publiku praktično, iako je monodrama, pretvorim ovo u neku vrstu dijaloga između sebe i publike.
Da, evo mi imamo prilike da pogledamo i fotografije. Ovo su fotografije rađene... Baš za kao materijal za predstavu, da. Dobro. Ovo je lepi plakat. Stoji, mislim, lepo dizajniran, da ne bude samo sebe da komentarišem. Na to sam mislila, stoji na pozorištu Slavije, inače Miroslav Kinđić radio. Ovo mi je odlična fotografija. Hvala, ova mi je bila najmanje draga prvo vreme. To je radio Nemanja Jovanov, te fotografije. Ovo je radio Vladan Aleksić, ovaj serijal fotografija. Miroslav Kinđić, ovaj božanstveni crtež pre svega stolice, mene to toliko poradovalo kad je napravio, potpuno me oduševio. I ostatak dizajna, isto Jovanov, Nemanja fotografiju. Tako bilo je jako zanimljivog sveta u pravljenju ove monodrame, iako sam sama pred publikom, dosta ljudi je zapravo ipak u pripremi učestvovalo, recimo, mislim da nisam, bog zna koliko stigla u medijima da pomenem Rackovića, muzičara i producenta i aranžera, on je dizajnirao, iako su ovo postojeće numere muzičke, gospodina Simjanovića i poneka druga, što mi je uzgred posebna čast što izvodim, i to mi je veliko zadovoljstvo. Ali je Vladimir Racković je radio aranžmane i prilagodio meni muzičku matricu, što je vrlo bitno, da ne kažem, i poneki dodatni čas razgibavanja glasa mi davao. Malo sam imala tremu, dugo nisam pevala na sceni, a nešto mi je bilo stalo strašno. Ja mislim da je to najteže nego izgovoriti bilo što u kontinuitetu 30 minuta. Nije lako, a ja imam nekako taj manir da što je teže, to me nešto više vuče. To mi je životni manir, mislim. Pa eto, učinila sam sebi, dakle ipak, iako je monodrama, da nekako to postane jedan dijalog, iako se to s papira ne čita, mislim da je to zadatak glumca da na jedan, drugi ili treći način nekako privuče publiku onome što se dešava na sceni i onda izgleda da je uspelo. Mene zanima kako izgleda pisanje jedne monodrame kada znate da ćete vi prezentovati publici. To je horor meni lično bio i strašno zavidim ljudima, sigurno ima drugačijih iskustava koji su doživjeli to drugačije iskustvo. Moram priznati da sam ja baš problem imala, ne samo dok sam pisala, tu sam nekako sebi naredila da se pravim da neće biti nikad izgovoreno, pa nalazila sam, da tako kažem, tehnike, bukvalno tehnike kojima ću sebi pomoći u tom jednom malom haosu koji mi se dešavao između mene pisca i mene glumice. I mogu da vam kažem da se baš mnogo ne vole taj pisac i ta glumica i to je, dosta su se svađali u meni i naročito sam horore preživljavala, verovali ne, jedna banalnost koja možda se i, kako da kažem, možda i nije za nekakvu priču preko stola, deo je glumačkog zanata. Toliko nisam mogla pisca u sebi da ubijem da mi je napravio horor od glumačkog zadatka učenja teksta. Mene inače kolege znaju, naročito televizijske kolege, ono, dobiješ scenarije ujutru dok se šminkaš, 40 strana učiš, jel' tako? Ja to radim u letu, za razliku od raznih stvari u životu koje nešto teško pamtim, recimo saobraćaja, gde je koja ulica, potpuno horor. Tu sam na nivou zaista zabrinjavajućeg IQ-a, moram reći. Da, onako, tu i tamo se baš i zabrinem za sebe i svoje moći. Međutim, tekstove učim fantastično brzo, iz prvog čitanja, bez problema, nikad nijedan problem. Evo, do ove monodrame koju sama napišem. I to je, horor je toliko dugo trajao da sam ja onda sebi priuštila, onda sam se pravila i psihoanalitičar sopstveni. Rekla sam, dobro, sad je vreme da bih mogla da rešim problem, da sebi priznam odakle ide problem, šta ti je, ženo Božja, mislim, otkad, da nije nešto, da nije neki prevremeni Alzheimer, šta se dešava. Sve mi je palo na pamet, samo ne ovo što će ispasti da je tačna stvar. Zapravo,
I to je ono što kolege u pozorištu inače govore, šale se, nema gore od živog pisca. Kao, stalno nešto moraš da obigravaš oko njega, ne možeš da ga štrihuješ ko čovek, pa ćao, imaš kontrolu. I tako je pisac u meni bio suviše živ do živahan. Pa sam ja u stvari sve kao učići neprekidno dorađivala tekst. Kao, ne, zašto sam to, ono, glasić u meni, zašto sam to rekla tako? Ne znam, ponovila sam, potpuno tehničke stvari, ponovila sam reč, treba mi ovde nova reč. Ja sam rekla, okej, ajde da sahranimo pisca. Nikad nije postojao, nismo ga upoznali, zatekla sam tuđ tekst i to je to. I kad sam tako pristupila stvari, odjednom je bilo divno i odjednom sam bila opet crna glumica, što je meni ipak bliže i draže od svega drugog, da. Ko je smislio naslove, ste li vi? Cvecam ja. Sve ste vi, jednako, prilično i interesantno i simbolično na neki način. Pa da, neka mala metafora. Jer ulovljena sam na kraju. Dođite 21. aprila. Ne možemo kraj knjige nikad ispričati. To mi inače dete, sin moj, kad je bio mali, jednom uradio. Ja sam tvrdila da je iz čistog inata, da on je posle razvijao priču kako ne, ja sam surova, da on to uopšte nije pomislio. Jeste, nešto mu nisam dala, a video je da sam nešto strašno uzbuđena oko neke knjige i da samo čekam trenutak da nastavim da čitam. I on okrene ovako, ima možda 5 godina, okrene ovako poslednju i kaže, i onda kada su se venčali, jao, kako sam se iznervirala, tako da to nikome ne bih uradila. Ali odličan je, odličan oni metode, ima drugo dete bi slomilo nešto, napravilo neki kaos. Ova ima metode za sve i vrlo sam ponosna umeđu vremenu na njegove metode, osim što je bilo bumpy tu i tamo dok nije odrastao. Ima neko na telefonskoj vezi, dobro jutro. Dobro jutro. Pozdravljam Tamaru, pozdravljam Srnu, pozdravljam Dunju. Pozdravljam Mensura. Sve ih poznajem, a ja sam više živao u doba Dunje Lango nego Srne. Nažalost, malo sam prilika imao da gledam njene predstave, a znam da je velika glumica i dobra glumica. Pa dođite. Svojevremeno sam gledao Mensurovu postavu Plava ptica u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Šta je sa tom predstavom? Da li Srna zna nešto o tome? A još jednom kažem pozdravljam. I hoću još samo jednu, ne tiče se Srne. Srna možda pije kafu. Postoji jedan besan kurijak, jedan besan prasac ili koji u Skupštini Srbije razara sve, ujeda sve kao besan kurijak. On je velika štetočina za Srbiju, a to je Vojislav Šešelj. On sve harangira, on je velika štetočina za Srbiju. Nećemo da vređamo nikoga. Ne mogu da se opasuljim da takav čovek, da njega podržavam. Hvala vam što ste se javili, samo malo da vodimo računa o rečniku, ipak niste pred kamerama, ali ste svakako deo programa, tako da te reči malo mi ovde na našoj televiziji izbegavamo. Toliko teški. Imate naravno pravo na vaše mišljenje. Ma svako ima pravo na mišljenje, da, nego eto tako. Ja, ako smem da kažem, upravo reših da se bavim komedijom u monodrami, da bismo nekako i publika i ja, koji naravno svi da smo, jeli, zatrovani svakodnevnicom i imamo sve razloge za to, to je tako jasno, ali mora čovek strašno da reši jednog trenutka, čini mi se da prosto se liši viška informacija, viška čak i doživlja, ja znam da to može sumanuto da zvuči, meni nije bilo lako, ali moramo da ostanemo zdravi i nekako funkcionalni u svim vremenima, a razna smo već gledali, što stariji ljudi to više toga preživeli. Nikad nisu bile idealne vremena, to sam htela da kažem, ali eto, mislim, nadam se da između ostalog tome služi pozorište. Ja ću vam odgovoriti za mog dragog Irfana i u vezi sa njegovom
predstavom, davnom. Ja sam bila na studijama, uzgred budi rečeno, prva ili druga godina kad je velika predstava Plava ptica napravljena i bilo nam je strašno žao što nismo već uveliko funkcionalni glumci. Tako smo strašno, strašno zavideli svima koji su došli u situaciju ili se divili ili kako god došli u situaciju da budu birani. Nije slučajno da ljudi i dan danas o toj predstavi govore. Dan danas kad čujem, puno slušam muziku, naročito u autu, kad puštaju tu numeru, svašta se u meni desi, a shvatam definitivno da nije samo moj doživljaj. Ljudi to kao neku vrstu himne, jedne kičme doživljavaju. I ja sam naravno nekako, imajući kompletan privatni život takođe sa Irfanom, dodatno ponosna na celu tu stvar. Iako više nemamo privatni život, nije važno i uopšte ne zameram što gospodin, da ne kažem još bolje, nije obavešten u mom privatnom životu, ali mislim da je Plava ptica, uzgred budi rečeno, i to čak u režiji Irfanovoj, recimo rađena predno, sad ću možda lupiti broj godina, dve godine u recimo pozorištu u Vršcu. Više puta su ljudi imali potrebu da se to nešto napravi iznova. Moram reći, to je toliko veličanstveno sećanje da nisam sigurna recimo na njihovom mestu da bih se ja usudila u to da diram. Prosto to je nekako kultna predstava i možda je treba ostaviti kao takvu. Hvala za pominjanje mame. Da, svaki dan je sa mnom i u meni. Nadam se da je, kao i dok je fizički bila prisutna, zadovoljna svime što se dešava, da ne kažem znam, jer često pričamo iako nije fizički prisutna. A da bi vam bio pritisak manji, molim vas dođite 21. u pozorište Slavija da vidite da je moguće uz sve što se dešava u Skupštini ipak imati jedno relaksirajuće, eto, toliko valjda smem da garantujem, relaksirajuće veče. Molim vas, dođite da vama bude tema nešto drugo, treba vam to. U koliko sati ste na to? U 8 sati. To nismo rekli, u 8 sati. Sada hajde malo da približimo ljudima, nećemo sve da otkrivamo, ali o čemu se zapravo radi, najprostije rečeno. I vratit ću se na trenutak, ste pomenuli nešto što mi je zazvučalo kao metafora, a pozva smo se na naslov Lov na srne. Ako od metafore krenem, realno svaki živ čovek, eto, svedoci smo se manje ili više pre ili kasnije oseti malo kao lovina. Da, svi smo pre ili kasnije lovci, priznali to sebi i drugima ili ne, ali smo često i lovina ili nam se bar učini da smo lovina i nije lako sa time se izboriti. Neka od iskustava ličnih u smislu nekoga koji je izložen u javnosti i pre nego je propričao bio, su verovatno, kako bih rekla, određena vrsta još preciznije mete baš za svakog ko reši da ima nešto da kaže o tebi, znao nešto o tebi ili ne znao, najčešće ne znao, naravno. Što je opet sve legitimno, naravno, tim pre što evo ja izabrah posao koji sam izabrala, nemam pravo da se bunim, nikada mi je neudobno, ali i oni koji nisu javni nekako čini mi se imaju pravo da imaju utisak da su zbunjeni, da se ne snalaze, da određene stvari deluju na jedan način, a u praksi su nešto drugo, počevši od muško-ženskih odnosa i o tome koliko mi u stvari ništa ne znamo za početak o sebi u raznim situacijama, jer se i menjamo pritom, što ne mislim da je loše. Dakle, o tim nekim šokiranim saznanjima o samom sebi, dok se osjećaš kao lovina, je zapravo priča. To možda deluje nedovoljno konkretno u ovom trenutku, ali utoliko mogu, a to se i dešava u monodrami, da se i ovde pozovem na nekakva lovačka iskustva koja su
onima koji su protiv lova i ne razumeju ga bizarna. S druge strane, ja sam pričala sa nekim lovcima iz čiste zabave. Sad ne pričamo metaforički, pričamo o pravom lovu. Sad više ne pričamo o metafori, nego upravo o tome kako iz svih uglova nekako je metafora postala logičan sled okolnosti, da ne kažem scenosled monodrame. Moja bratanica mlađa, inače, da je pomenem ovom prilikom, Lana Lango, mi je pozajmila svoj lep prozukli glasić dečiji u kome izgovara parčiće iz lovačkih sajtova i knjiga i časopisa kojima sam se ja neko vreme bavila, koji vrlo precizno sve obožavajući srne, jer lovci vole svoje lovine, oni nisu u prezrenju, nego iz divljenja krenu da smaknu divljač, na primer, što je isto meni bila zanimljiva tako perverzija. Dakle, ne znam, lovosta je taj i tad, to su sve vrlo precizni podaci, lov na srne počinje tad, završava se tad i onda ja krenem da iščitavam gomilu podataka koji su na jednom na mene delovali kao da se neko igra mojom biografijom. Toliko je... Stvarno? Stvarno. Toliko je delova, ja sam to morala mnogo da kratim da ne bih ljuda uništila u publici sa 6 sati trajanja, naravno teškom mukom sam kratila, ali je to delovalo kao više ne ni metafora, nego kao opis čitavih parčića mojih života. Neću sad otkrivati prosto previše, ali pritom kažem, znači slovačkih sajtova nema nikakve veze sa srnom Lango sa mnom, nego kaže srna je, ne znam, dlaka joj je rđasto crvena, leti u jesen takva i takva. Ja stvarno mislim... neverovatno, obično sam leti smeđa, a ovo i tako. Mene je to zabavilo, pomislila sam da bi moglo duhovito ljudima da bude, do koje mere u stvari nas to vraća na ono nešto priča o tome da svi jesmo, pa čak i ljudi, jel da, nekakve životinjke. Mene pa prijatelji inače zovu životinjkom, jer kao jako se oslanjam na intuiciju, na njuh i na razno. I nekako se sve to skopčalo u jednu priču o jednoj ženi koja je potpuno zblanuta. Zblanuta sobom pre svega, zblanuta okolnostima, zblanuta time što mora da se pravi da je pametnije nego što jeste, jer je došlo neko vreme u kome ako nisi sreća na Instagramu 24/7, izgledaš kao ludak za ono F-odeljenje. Dakle, ovo vreme. Da, apsolutno je ovo vreme. Zbunjena naše vreme, da tako kažem. Zbunjena od pokušaja da bude autentična i da samo živi jednostavan život u kome naravno ne uspeva ni sama da bude jednostavna u toliko je možda duhovito. Jer svi mi koji mislimo da strašno čeznemo za jednostavnim životom, vrlo često budemo faktor komplikovanja. Jest. Da, šta kažu oni koji su... imate li neki komentar zapravo koji vam je ostao ovako urezan od ljudi koji vas poznaju i pročitali su tekst i videli izvedbu? Pa znate što je najstrašnije? Sad, pošto sam ja malo manijak na razne teme, ja sam stigla čak i da se malo rastužim kada mi je dva prijatelja koja me znaju, i to su pritom pozorišni ljudi, što je važno u kontekstu ove priče, su mi rekli, Bože, znao sam da si dobra glumica, ali nisam znao da si toliko dobra glumica. To me malo zabolelo. Sad, naravno, razni smo primerci životinjki, pa neko bi na mom mestu rekao kakva divna stvar, sve to meni jasno mozgom. Ali je mene rastužilo, mislila sam kako možeš da me znaš 20 godina, a da ne znaš kako sam glumica. Da, lepo je što je došla prilika da ljudi koji to nekako nisu do sad videli, možda vide, mada se ja nadam da imam još toga da pokažem, osim ovoga iz monodrame. Puno ljudi mi je reklo, Bože, iznenadili smo se koliko si dobra komičarka, čime se ja igram u monodrami, jer mi je davnih godina... profesor rekao da sam komičarka, pa sam ja to doživjela kao najstrašniju uvredu svog života ikad do tog trenutka. Pa se naravno zavitlavam na sopstveni račun u tom smislu. Jedan od lepih, kako bih rekla, komplimenata koje sam umela da doživim
užitkom je taj. Smela sam se, onda mi na kraju ipak malo stala knedla u grlu. Svašta si ti u stvari sve to tako kao kroz smeh stigla da kažeš. To, na taj sam, recimo, komentar ponosna. Nedavno mi je jedan kolega, pre dva dana precizno, telefonom, hvaleći me, pa sam ga nešto kao zaustavljala i šalila se, kao dobro, shvatila sam, hvala ti dosta. I on kaže, ne, ali imam potrebu da ti kažem, ti moraš da čuješ koliko sam ja bio kao umoran kad sam ušao u salu, a koliko sam dobar bio kao kad sam izašao iz sale. To je dobar kompliment. To je verovatno vrhunski kompliment. Upravo u današnje vreme, kad smo hteli, ne hteli, imali ovakvo ili onakvo mišljenje, prosto zagađeni brzinom života, ako ništa drugo. Da, pa evo, čujemo. Vidite, sami ljudi se jave, pozdrave, malo je, i onda se prebace na politiku i neke teške teme. Nije lako, ali moramo se ne dati. Da. Još jednom da ponovimo, dakle, 21. april pozorište slavi od 20 časova, je li tako? Tako je. Đaci i penzioneri. Nismo vam rekli i vi ne znate da imate posebne pogodnosti na blagajni pozorišta Slavija. Da, ali generalno, evo, da razbijemo neke predrasude, da ljudi koji posećaju pozorišta to i znaju da nisu to, nije to, da je sve vrlo lako i pristupačno. Više manje od svih zabava, izvinjam se što prekidam, pozorište nekako ispada najjeftinije. Ne bi trebalo baš time da se hvalimo, ali to je tako, a ja sad nekako sam rešena da se i ne bavim filozofijom te stvari, nego da se radujem ako je ljudima dostupno. To je prilika da se tamo vidimo. Senad, postoji negde gde ljudi mogu da se, da li sajte, da li stranica, Facebook, Instagram, da se malo informišu pre 21. aprila da se pripreme ili im ne treba priprema, potrebno samo da... Mogu da se, da, zašto da ne, ako nisu sigurni da li ih to uopšte zanima i šta su zaključili. Na sajtu Pozorišta Slavija postoji nekakva mala eksplikacija o predstavi, postoji i broj blagajne, telefon, koji ja naravno ne znam na pamet. I to pronađete. Da, ipak to nađite na sajtu. Pa ima dosta, sad već na Google-u kad se ukuca Lov na srne, mislim da ima dosta podataka. Najviše verujem, tako i kad sam ja publika, najviše mi je stalo do toga šta kažu ljudi kojima verujem. Kad čujem usta na usta, mislim, reklama za reklamu, novine za novinu, sve to jeste važno i to je deo, naravno, mog posla i do ljudi stigne informacija možda koja ne bi. Ali kad ti čuješ od čoveka kojem veruješ u što sam se dobro proveo, to je nekako to, a veliko mi je zadovoljstvo da se eto to dešava ovih dana. To je nešto sa čime se rado, kako da kažem, nosim ovih dana. I čuo sam da ti je, onda mi je lepo. Da. Sad ne znam da li meni verujete, ali ja ću vam reći u što sam lepu kafu popila ovako ovih sat vremena. Lepo mi je počeo dan. I meni je bilo lepo, nadam se da nismo umorili publiku, gledaoce. Da. Ja vam se zaista zahvaljujem na izdvojenom vremenu i eto, još jednom ćemo pozvati sve 20, pa mada ću ja podsjetiti gledaoce dan pre u emisiji, ukoliko su možda zaboravili, eto i sami ste rekli, živimo tako brzo, tako da dani prolaze. Sve najbolje vam želim, zaista. Hvala na pozivu, puno hvala na pozivu i nadam se da se vidimo, poštovani moji gledalci. I moji, također, da. Poštovani gledalci, da u nastavku emisije pogledat ćemo najvažnije vesti zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Vidimo se brzo.